Jel se možda bojiš večeras korone i svega ovoga, s obzirom na to da nećete baš biti udaljeni 2 metra po propisima i tako dalje? Mislim, ako sam baš toliki maler, neka me uhvati, eto. Šta da vam kažem? Šta ću, mislim, svi se bojimo na neki način još uvek, ono što smo sve svi proživjeli i preživjeli, da kažem. Bojim se na neki način, ali šta da radim, došla sam da se provedem ovde i da uživamo sa Kaćom, tako da, ako sam što kaže maler, neka me uhvati, eto. Jesi se uželjala noćnog provoda? Pa jesam, iskreno, 2 mjeseca sam bila kod kuće sa roditeljima, tako da i baš sam i poželjala da izađem negde, a eto i moj nastup sad, već 6. juna počinju nastup i onako super mi je. Već se navikala ovako na Beograd, što bi se rekla. Svi komentarišu krizu na estradi, kako je zapravo sad ovo sve oštetilo pevače, jer niste radili 2-3 mjeseca, je li tako? Pretpostavljam da je takav slučaj kod tebe. Pa svakako, slažem se, ali uvek ne mogu sad da se žalim nešto da sam ugrožena, nisam ugrožena, ali svakako se to osjetilo svima i meni. Pa ti je ugrožena, kupila devojka još jedan stan. Da. E pa to je problem, sad moram da radim, da. Aleksandra, da se vratim malo i na muziku. Šta spremaš sada kada se budeš vratila na scenu? Spremam duet sa kumom, Nešom Manojlovićem, to jest mi smo već spremili, čekali da prođe korona, da prođe se ovo ludilo, pa da snimimo i spot i eto. Izaći će za nekih mjesec dana. Kako se pesma zove? Pesma se zove tako, šalim se. Neću još uvek da otkrivam kako se zove pesma, jer smo se tako dogovorili da to bude jedno iznenađenje. I saznaćete uskoro svakako. Je li tvoj prepoznatljiv stil Saško Nikolić i Milan Miletić ili ipak nešto drugačije sad? Ne, pesmu je radio Pera Stokanović, ali smo snimali kod mog kuma Saška Nikolića, evo tu i Milan Miletić. I oni su, svi su oni bili tu dok sam pevala, tako da ne napuštam ja njih tako lako.